Dobrodošli! Danas pravimo naš kraljevski zalogaj, spoj tradicije i vrhunskog uživanja, jelo koje je oduševilo apsolutno svakoga koga je probao. Pre nego što počnemo, ako ste novi ovde, kliknite na dugme prati i uključite zvonce kako ne biste propustili ni jedan naš video. Hvala vam na neverovatnoj podršci. Za početak, pileće belo meso iseckamo na kockice. Stavljamo ga u vodu da se kuva 10 minuta, tek toliko da lepo omekša. Dok se meso kuva, prelazimo na pripremu smese. U dublju posudu razbijemo 4 jajeta. Zatim dodajemo 1 šolju brašna, šolju mleka i 2 kašičice soli. Ubacimo 1 prašak za pecivo. A onda dodamo i isceđenu mocarelu. Sve to lepo i temeljno izmešamo. Meso koje smo prokuvali sada seckamo na što sitnije delove. Ubacujemo ga u našu pripremljenu smesu i blago promešamo, kako bi se svi sastojci ravnomerno rasporedili. Sve to zatim pažljivo preručimo u tepsiju. Za onaj savršeni hrskavi vrh, od gore bogato pospemo narendani dimljani tvrdi sir i ostatak mocarele. Rernu smo prethodno zagrejali na 200 stupnjeva Celzija, pa naše jelo pečemo tačno 25 minuta, dok ne dobije predivnu zlatnu boju. I evo ga, gotovo je. Ovo je jedno zaista super jelo koje jednostavno nestane sa stola čim se posluži. Prijatno i hvala vam od srca što ste gledali video do kraja. Na našem kanalu vas svake nedelje čekaju novi, ukusni recepti, zanimljivi putopisi i kreativne uradi sam ideje. Zato ne zaboravite da nam ostavite like, kliknete na zvonce i zapratite nas. U sljedećem videu, u našoj playlisti Kuvamo, pokazat ćemo vam kako pravimo fantastičan beskvasni hleb, koji nam je bio od neprocenjive koristi kada sam imala problem sa kandidom. Vidimo se uskoro.